Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u novo izdanje emisije What's Up. Nadam se da ste vikend iskoristili za odmor i da ste spremni za početak nove radne nedelje. A mi nismo odmarali, već smo za vas pripremali sledeće priče. Sa Ljubom Maličićem imali smo priliku da razgovaramo pred njegov nastup u jednom prestoničkom restoranu. Otvoreno je pričao o svom privatnom životu i istakao da je ponosan na svoj brak sa suprugom Željanom koji traje preko 20 godina. Kada je Estrada u pitanju, najviše se druži sa Darkom Lazićem, dok za mlađe koleginice nije imao reči hvale. Sport. Da li je nedelja i dalje rezervisana za utakmice za fudbal? Jeste, ja volim fudbal, znači, držao sam klub fudbalski Borac u Šapcu. Kada ćemo ići zajedno na utakmice? Pa ja idem na sve utakmice, ja ne volim samo fudbal, moram prvo na prvom mestu, a volim košarku, volim... To jest, ne volim košarku, volim reprezentaciju košarka kad igram. Volim rukomet, fudbala. Tako da, gledam sve sportove, ali najviše volim fudbal i rukomet. Šta je potrebno da postavite jedna pesma, da biste se vi sad nagrzali i rekli ja želim u pesmu da to volim? Kako bi ta pesma trebala da bude? Pa ta bi pesma trebala da bude ono, ako se meni svidi, to jest tekst, prvo tekst. A i ako mi se svidi tekst i melodija i muzika, bez probleme snimam jer znam to mi je iskustvo neko da ću da je normalno snimiti i uvek ću na tako nešto snimiti tu pesmu recimo koja mi se svidi. Pa bilo je recimo da Ciganina niko nije hteo da snimi, kao šta Ciganin je najlepši, znaš ono. A u stvari to je kao sad kada pevam kod je juče izašla, a već koliko godina. Kako prepoznajete šta će biti? Pa lepo, znam, jednostavno. Jednostavno, znaš kako se kaže, Bog ti da ili ne da, znaš. Ljubo, nedavno ste na jednoj proslavi zapevali sa suprugom Darka Lazića, sa Kađom. Kako je došlo do toga i kako Kaća peva? A, Kaća, mogu ti reći, ne peva loše. Ne peva loše, dobro je Kaća. A prvi put sam je čuo, recimo, znaš šta. I kažem ja Darku, rekao, Darko, snimite duet, neki razvoje, rekao, Kaća dobro peva, znaš. Kako je došlo do toga? To je bilo neko privatno proslava? Da, bilo je neki rođendan je bio i ja sam mjesto, taj moj prijatelj Šilja iz Rume, on mi je zvao, i naravno Darko mi je zvao da budem malo drugo, tako, pošto ja i Darko smo mnogo dobri, i došao sam i bilo je lepo. Da, baš to, primetili smo da ste jako dobri sa Darkom Lazićem. Ono što je još prošlo zapaženo jeste vaše druženje na Kopaoniku. Bio je Darko, Andreana, pa ste, da, tokom jednog ručka ste svi pevali u glas. Da, jeste. Pa šta znam, ja i Darko, Andreana, Džekić, s kim sam ja dobar, recimo, to je Jaša Rakvedovski. I nema baš nekih pevača s kim sam ja baš, da kažem, ali sa ovima sam najbolji. Da, vi toliko godina ste već, mislim, toliko godina pevate, evo nastupate i dalje, i nije vam teško ovako i na privatnim slavljima da zapevate, za ručkom? Zašto mi je teško, ja da vam kažem nešto, to je moj posao. Ne, normalno, neću pevati sad na svakom ručku i na svakoj večeri, šta ti ja znam, ali kad je nešto, recimo, kao sport klub, to je meni omiljeno mesto, recimo, Dva Jelena i znam da je publika mnogo dobra, da vole moje te hitove, tako da baš mi je drago. Ono što ste izjavili jeste, naravno pevaju svi po tim romskim svadbama i tamo su zaista najbolje proslave, najbolja veselja, najviše bakšiša, ali se dešavaju razni incidenti. Negde sam pročitala da ste izjavili da je vaša koleginica Verica Šarifović povređena bila jednom prilikom. Pa šta se zapravo desilo? Nisam ja tad bio tu na toj svadbi.
Ja sam samo čuo, pa dobro, malo je nezgodno, znači, ljudi se posvađaju i sad gađaju jedno drugo, može neko nekom oko da izbije. To nije baš ni malo lak postao. Da li ste generalno imali možda neke nepristojne ponude na koje nastupi malo strane publike? Ne. Pa ne, ne mogu da kažem. Ili neobičan zahtjev neki da su vam tražili da nešto uradite, ne znam sad. Ma ne, stvarno, ja otprilike, ja kad dođem na gostovanje, ja pevam normalno svoje pesme, a poneku tuđu koju ja volim, normalno, Šabana, Otinana, Tome Zdravkovića i tako. Pio iz cipele piće, pa u tom filmu da li sam vam tako nešto tražio i da je ne. Nisam ja u tom filmu. Apsolutno, da. Da li imate neku neostvarenu želju? Pa moje su sve ostvarene želje, ako kažem, srećan sam čovjek, presrećan, imam pametnu ženu, imam unuke, unučad imam, imam tri unuke, imam tri unuka, znači, moja supruga Željana, već znate, verovatno, za nju sam posvetio pesmu, svirajte mi za Željanu, mnogo dobro, lepo, živimo dobro, mislim, ono što se kaže, normalno, neka se preporačimo i sve to u red, sve to u životu, normalno. Ali smo ostali na onom, pa ne bi bili 43 godine u braku. Kažu da je najvažnije dva puta u životu biti pametan, kad birate profesiju i kad se ženite, jel ste li oba puta bili pametni? Pa nisam, ja sam se dva puta ženio. Aha, dobro. Prvi put mi, šta ja znam, nije mi odgovaralo, a drugi put sam našao vrlo. Znači druga je sreća? Jeste, druga je sreća, meni i više nikada. Ali za profesiju ste pogodili. Pa pogodio sam, kako ne. A sada prelazimo na društvene mreže da vidimo šta su naše javne ličnosti kačile na svojim profilima. Anđela Ignjatović, poznatija kao Breskvica, trenutno uživa na Jahorini. Nakon što je izbacila pesmu pod nazivom Čini i promovisala jedan brend šminke, odlučila je da joj je potreban mali odmor. Pevačica je podelila snimak na kom vozi kvad i istakla da joj je to jako nedostajalo. Pozirala je i delila fotografije sa ove planine, a onda je iznenadila pratioce jednom objavom. Otkrila je da će se na novom albumu Slobe Radanovića naći i pesma koju su snimili u duetu. Istakla je da je jako nestrpljiva da je publika čuje i da oseti emociju kakvu ona ima dok je peva. Barbara Bobak bila je specijalna gošća na koncertu Aleksandre Prijović u novosadskoj hali Spence. Barbara je prilikom izlaska na binu poklonila koleginici veoma originalan poklon. Buket od kulena, čvaraka i slanine. Ali to nije sve. Glavno mesto u buketu zauzela je flaša piva. Poznato je koliko Prijovićka voli ovo alkoholno piće, pa je ovaj gest zaista nasmejao i oduševio. Barbara je istakla da je imala jako veliku tremu prilikom upoznavanja, ali ubrzo su se opustile i popile po rakiju, a kasnije sa njima nazdravila i Aleksandrina mama Borka. Naravno, devojke su napravile pravi spektakl na bini i opravdale očekivanja publike. Pevačica Dijana Janković, poznatija kao DDJ, pokazala je svoju novu frizuru. Dosta je skratila kosu, a ima i šiške. Inače je sklona čestim transformacijama, ali ostala je verna boji kose. Kako poslednjih godina gradi svoju muzičku karijeru u Americi, a sve češće možemo vidjeti i u prvim redovima na revijama velikih svetskih brendova, izaziva veliku pažnju naših medija. Kao jedna od najkontroverzijih javnih ličnosti, sve što objavi na društvenim mrežama ne može da prođe nezapaženo. Popularni TikToker Mijat Stanojević oduvek je želeo da bude pevač. Sada mu se ta želja i ostvarila, pa smo se sa njim družili u jednom muzičkom studiju gde je snimao svoju drugu pesmu. Istakao je da bi voleo duet sa pevačicom Emom Radujko i pohvalio njen rad. Otkrio nam je kako se bori sa negativnim komentarima na društvenim mrežama i koje javne ličnosti su ga blokirale.
Aj vidi, vidi sve hibridi, daj da vidim si se mašala. Zdravo, Mija, te evo nas u jednom muzičkom studiju gdje si ti upravo završio svoju drugu pesmu. Šta imaš da nam kažeš o tome, osim što si umoran, spavao si samo 4 sata? Da, nalazimo se trenutno u studiju, snimio sam svoju drugu pesmu. Pa ja ovako sa puno samopouzdanja mogu da kažem da će leto biti u znaku moje pesme. To je sve što imam da kažem. Znači ovo je jedna letnja pesma, brza neka. Brza letnja pesma, pevljiva, catchy, jedva čekam da ljudi čuju. Da, evo kad sam već napomenula da nisi spavao, eto, da kažemo, nepuna 4 sata, koliko ti je vremena trebalo da otpevaš pesmu, da odradiš taj posao u studiju? Znamo da i to ume da potraje. Pa pošto ja mnogo dobro pevam, trebalo mi je, pa koliko nam trebalo, ja mislim, nekih sat vremena možda. Pa da, kao da mi je 20. pesma, a ne druga. Kada je spot u pitanju, rekao si ime pesme nećeš da otkriješ, to će biti tajna, da. A kada je spot u pitanju, ali imaš nešto već zamišljeno u glavi kako će to da izgleda? Pa nešto nisam toliko razmišljao o spotu, nisam teo da razmišljam dok ne snimim pesmu. Svakako će biti on u nekom letnjem fazonu, čekam da otopli i da dođe leto, pa ćemo da smislimo nešto ono, polako, svakako ima vremena. Do leta. Da. Kada je u pitanju tvoja prethodna pesma, isto je bilo nešto letnje, da kažemo pesak, neki nešto. Da li si ispratio, mislim sigurno si ispratio komentare ispod videa, pa kako komentariš, kakav je tvoj odgovor? Da li si zadovoljan kako bi bila reakcija? Ja sam prezadovoljan kakva je bila reakcija i čak i kad su negativni komentari u pitanju, jer ja kad smo pričali o toj pesmi i kakav će tekst da bude, ja sam rekao pišite mi tekst da bude takav da me svi pljuju, ali da pesma bude zarazna i da na kraju slušaju ljudi. I to smo dostigli, haos je bio, ja mislim da je taj septembar bio ono samo mašala do kraja septembra. Ono. Svi su pričali o tome, baš je bio haos stvarno i ono, ja sam zadovoljan. Znači igraš na kartu provokacije? Pa da, ponekad dama da ja sam po sebi iz nekog razloga provociram ljude čak i kad ništa ne radim. Ja, na primjer, u mojim TikTokovima ništa, ja nikog ne diram, niti se kačem sa bilo kim, a opet imam dosta negativnih komentara. Mislim da se razumemo, ima i mnogo pozitivnih, mislim, opet preko 600.000 ljudi me prati. Ali uvek su tu i negativni, ali to je super, mislim, ja ne bih volio iskreno da kao da me svi vole i da eto, da svi budu ravnodušni, to meni, ja to ne bih volio. Ono se ne bi izdvojio iz mase. Da. Ja sam čitala malo komentara ispod pesme, jedan onako da kažem moj zaključak jeste da se ljudi pitaju šta ti je uopšte trebala pesma jer si ti stvarno sjajan na TikToku. Kako si uopšte došao na ideju da počneš tu muziku? Pa ja sam od uvek hteo da pevam, meni je to bila ono najveća želja. I teo sam da postanem popularan na bilo koji način, nebitno, samo da ja mogu posle da snimim pesmu i da ispromovišem. U ovom slučaju se desio TikTok i eto, preko TikToka sam sve izreklamirao i tako dalje. Reci mi, ko ti je najveća podrška? I sa kim se savjetuješ ovako sad evo i oko ove, da kažemo, muzičke karijere koju si tek započeo? Ko ti je najveća podrška, ko ti dijeli savjete, ko te kritikuje? Najveća podrška su mi otac i sestra, prijatelji i naravno fanovi i ljudi koji me prate. Oni su mi ono, broj jedan podrška. Kako reaguješ na kritiku? Evo već si rekao da te ti negativni komentari ne dotiču, ali generalno kad neko tebi blizak kaže ovo ti ne valja, ovo nam se ne sviđa, treba da promeniš, kako reaguješ na to? Poslušam ono, mislim da li ja poslušam, da li ja usvojim savete, to je već, šalim se. Pa kad mi prijatelji kažu onako iskreno, onda slušam, ali stvarno ovo šta meni ljudi pišu na TikToku, ja sam toliko postao imun na to da ja ne konstatujem više, čak ni ne blokiram ljudi, to sam već rekao jednom, ne blokiram nikoga. Stvarno. To možeš da posavjetuješ i ovi ostale koji padaju u depresiju vezano za zaista sva što se dešava, jako puno tih loših stvari kada su društvene mreže u pitanju. Reci mi, ti kažeš ne blokiraš nikoga. Da. A ko je tebe blokirao? Ko nije? Mene je dosta tiktokera, javnih ličnosti i tako dalje me je blokiralo. Zašto? Ja stvarno ne znam, da ne bude kao svi protiv mene, ja ne znam što. Ne, ja stvarno ne znam što su mene neki pevači i pevačice blokirali. Naprimjer, je Jelena Krlevuša me blokirala. Zašto? Ne znam, stvarno ne znam. Zadnja me je blokirala Anja Bla.
recimo, možda neke koncerte? Ne poznajem je, niti sam ikad komentarista, tako dalje. Samo mi je drugarica poslala neki njen video, ja vidim da mogu da uđem. Ja rekao, šta je, ona je izbrisa neki video. Ona je pošalja ponovo neki drugi video od nje, ja opet ne mogu da uđem, vidim, blokiran sam. Ali dobro, pitam se samo zašto. Poštovani gledaoci, došli smo do kraja današnjeg izdanja. Ukoliko ste propustili neke od priloga, možete ih pogledati na našem YouTube kanalu. Čitajte Red Portal i slušajte Red Radio. Želim vam prijatan ostatak dana. Doviđenja!